Ovo su vesti radiotelevizije Stara Pazova. Za posljednja 24 sata na teritoriji Staropazovačke opštine registrovano je novih 58 slučajeva zaraženosti virusom COVID-19. Trenutno je 753 aktivno bolesnih. Kako saznajemo u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, u posljednje dve nedelje broj pacijenata koji se javljaju u COVID ambulantu se ne spušta ispod 200 dnevno. Radi lakšeg funkcionisanja ambulante, snimanje pluća se odvija u glavnoj zgradi Doma zdravlja, ulaz iz parka. Vakcinacija se odvija po spiskovima i pozivima dobijenim od elektronske uprave, a uporedo se sprovodi i revakcinacija. U Srbiji je više od 1.000.000 osoba primilo obe doze vakcine, saopšteno je iz vlade Srbije. U COVID bolnici u Batajnici hospitalizovano je 915 pacijenata, čime je popunjen kapacitet te bolnice, a direktorka Tatjana Adžić-Vukičević danas poručuje da je ovo prelomni trenutak za ceo zdravstveni sistem i poziva na vakcinaciju koja je, kako kaže, jedini spas za izlaz iz jako teške situacije. Adžić je novinarima ispred COVID bolnice u Batajnici rekla da pre 4 meseca, kada je ta bolnica otvorena, niko nije verovao da će kapaciteti biti popunjeni do maksimuma. U Novom Sadu se na dnevnom nivou registruje 20-ak do 30-ak dece pozitivne na COVID, što je znatan porast jer se u proteklih godinu dana dešavalo da nedeljama ne bude bolesnih mališana. Upis dece u prvi razred osnovne škole za školsku 2021-2022 godinu počinje sutra, a roditelji mogu elektronskim putem da zakažu termin za upis i testiranje budućeg prvaka pokretanjem usluge elektronskog zakazivanja na portalu elektronske uprave koji je dostupan od 22. marta. Upis učenika traje do 31. maja, ali škole mogu da vrše upis i posle tog datuma, navodi se u saopštenju Ministarstva prosvete. Za sutra je zakazana 7. sednica ovog saziva Skupštine opštine Stara Pazova, gde će na dnevnom redu biti izveštaj o radu Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centra za kulturu Stara Pazova, kao i mesne zajednice Belegiš. Odbornici će razmatrati izveštaj o stanju bezbednosti saobraćaja na putevima u našoj opštini, gde se navodi da je u 2020. bilo 140 saobraćajnih nezgoda, da je stradalo troje lica, a u 2019. je bilo 7, a da su kamere na centru Stare Pazove za 2 meseca registrovale preko 600 prekršaja. Na dnevnom redu će biti usvajanje plana detaljne regulacije multifunkcionalne radne zone sever u Staroj Pazovi, izmene rešenja o obrazovanju Komisije za planove opštine Stara Pazova, rešenje o obrazovanju Saveta za zapošljavanje i imenovanje članova školskog odbora u osnovnoj školi Milan Hadžić-Vojka. Posljednja tačka je rezervisana za odbornička pitanja i odgovore. Na zapadu i jugozapadu Srbije sutra će biti pretežno sunčano i toplo, a u ostalim krajevima promenljivo oblačno. Jutarnja temperatura od 0 do 9 stepeni, a maksimalna dnevna od 18 do 23 stepena. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.